Sve sam mogao da zamislim, ali da u pasjač se čuvaju pčele i da ću ovamo da nađem bivšeg fudbalera Radničkog. Da li ćete da ga prepoznate ili ne? Tek domaćine, dobar dan. Dobar dan. Ako me neka pčela... A? Neće dobre ljude... Sigurno, neće. Neće. Pomerit ću malo oči. Odatle. Dakle, ovo je car Dušan Antić, bivši fudbaler Radničkog, ove pčele neposlušne. Care, jesi ti odavde? Ja sam odavde. Aha. Je se vratio na selo ili svraćaš? Mislim da se... Ovo je tvoja kuća? Moja kuća. Bravo. Tu se rodio... Tu sam se rodio, tu sam otišao. Kaži mi za pčele, šta se sad radi, šta radiš posle? Radim proširenje, da dam nastavke, da bi medila i to je to. Znači, to je... Pčela je vrlo pametna. Ne radiš više? Ne radim. Ne radiš, jel ovo deo života? Od toga živim koliko mogu. Nemam, Bog zna šta, ali od toga živim. Šta da vam kažem, vrlo je teško ovde živeti i samo tražimo put Gospoda. I ti put, svi put. Da, Gospoda put da nam naprave i ništa više. I onda ćemo moći da živimo, moći ćemo da existiramo, inače, videli ste od ozdo, je katastrofa. Prelepo selo, šumovit kraj. Nešto da vam kažem, morat ću da vam kažem. Ajde. Svi veličaju Staru planinu. Stara planina je pet puta zaražnija i pet puta garantovano ekološki zaražnija nego Suva planina. Dođite da vidite lepotu. Šta da vam kažem? Dobro, i Stara planina, lepo sad. Da. Tamo što sve više ima... Ljudi, to. Ovde manje ljudi ima, ali je mnogo čistije. Kako je ovo med? Ovo je livatski med i bagrenov. Čekaj, tu sunce ceo dan? Ceo dan. A ovo su tvoje košnice? Ovo su moje košnice, ovo je sve moje. 3 hektara je moje sve. 3 hektara zemlje? 3 hektara zemlje. Da, šta koristiš ovde? Šta ima? Voće ovo, šta je? Voće, dunje, imam dunju izuzetu dobru, imam šljivu dobru, tu krompir sadim, uopšte netaknuta ne prskam, priroda, netaknuta priroda. Organska? Organska i garantovano bolja nego dojkinci. To garantujem. Dobro, kad bude trebalo, javljam se. Ajde malo te snimim kako radiš. To je šta su ove bube, šta je to? To su mravi koji... Kad sipaš sirup, one... Čekaj, si preselio to ili ideš u Pirot? Ne, ja sam... Dolaziš... Dolazim svaki drugi dan. Sad je slava? Svaki drugi dan. Dolazim i svaki drugi dan. I kako se penješ, čime ideš? Idem motorom. Imam neki motor, eno ga možete ga slikate tamo. To je katastrofa. Ja sam došao taksijem, taksista otišao negde kod rodbine, ali kako ćemo se vratimo, vidjet ćemo. Ako treba, mi ćemo da vas vezemo, međutim,